I za sam kraj jutarnjeg programa imamo još jednog gosta. U pitanju je Nedeljko Todorović iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Da, sada je već i dan. Vrućine, svima nam je toplo, ne možemo da preživimo 40 stepeni. Šta se ovo dešava? Dakle nam dolazi taj topli talas? Pa u principu dolazi sa juga Evrope, to jeste iz Sredozemlje ili iz Severne Afrike, to je, aj kažemo, običajna šema. Kada se na zapadu Evrope nalazi taj vrtlog hladnog vazduha, što mi zovemo ciklon, tamo je oblačno, hladno, pada kiša, ima dosta pljuskova, ali zato u našem regionu, nego istoka Evrope i u istočnoj Evropi je onda veoma toplo. To je jedan standardni obrazac zašto je kod nas tako vruće. Ali bilo je i ranijih godina vruće. Stvari, posljednje tri godine nisu bili ovako vruće. Da, bile su kiše, one i poplave. Prošle godine je bilo, na primjer, temperatura je bila u prosjeku u junu i julu, ali je bilo dvostruko više padavina. Sad je oskudica padavina, možda svega 30-40% do nekih prosječnih vrednosti. Posljednje tri godine nisu imali ekstremnih visokih temperatura. Bilo je nešto 2018. ali vrlo malo. Ali posljednja... Možemo da vidimo kako je u Kanadi, na primjer, sada su požari tamo. Pa jeste, kad je bio posle dugog suvog, to je toplog i suvog perioda, onda se biljni pokrivač osuši i onda su povoljni uslovi za, kako bih rekao, požare bilo gde, da li to je, da li je trava, da li je neka šuma. Tako je i kod nas. Evo već ima nekih prvih naznaka u Sredozemlju da pojavljuju se već prvi požari, ne na zapadu Srbije, nego više ovamo Italija i obala Jadrana. Tako da, verovatno, gledajući ovako ovu situaciju, možda očekujemo da to bude i, da ne kažem, i u našem regionu, da će reći Srbiji. Mada treba se stvore drugi, svi potrebni uslovi što se tiče biljnog pokrivača, ali tu smo negdje u blizini toga. Evo, ove nedelje će biti do 37 stepeni, je li tako, najviše dnevno? 38, da. 38, ali kako ćemo mi to da osjećamo? To je ono uvek neka razlika, nam uvek bude toplije nego što je realna temperatura. Imali smo 24. juna jedan ekstrem. Tada je bilo u Palanci Smederevskoj 39,9, u Beogradu 38,7 i tako dalje. U svakom slučaju ekstremno visoke temperature, ali stvar je u tome što je to temperatura vazduha. A svi predmeti, to je podloga, asfalt, zemljište, pa i ljudski organizam, kad izađu na osunčani teren, direktno se zagrevaju od sunca i samim tim imaju višu temperaturu nego što je temperatura vazduha. To znači ljudski organizam, iako ima svoju temperaturu, 36, 37, ali na površini tela, koža, pogotovo glava, ako je izložen suncu, je temperatura više i za desetak stepeni i zato nastaju nevolje. Slabost, nesvestica, eventualno sunčanica. Zato bi bila preporuka da pri ovako visokim temperaturama, ali sunčano vremeno, što je najznačajnije, držati se hlada i upotrebljavati vodu za hlađenje organizma. Na snazi će biti narandžasti meteo alarm. Šta to tačno znači i evo kako sve naši gledalci i građani da se spasu od ovih vrućina? Pa, ajde da kažemo, nije nam prvi put, ako tako mogu da kažem. Znači, građani već treba da znaju kad dođu u letnje vrućine da nemoj da idu na neke poslove na otvorenom ako baš ne moraju, jel tako, samo nešto u nuždi ili ko baš mora da ide na posao. Oni koji će da šetaju i da se bave sportom, da to bude uveče, ujutro i uveče. Znači, ono je prvenstveno da nema dugo, da ne dugo izlaganje suncu direktno na nekom otvorenom terenu. Može se bude napolju daleko od toga, ali senka ili šešir zaštita. I normalno to će prođe. Znači, već sutra blagi pad temperatura je najbitnije da će u subotu da bude svežije za 3 do 4 stepena, što je mali predah, tako da kažem, od novih vrućina. Hvala vama puno na svim informacijama koje ste dali nama i našim gledalcima. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo jutro. Naravno, sutra vas očekuju Guta i Anđela, a mi se vidimo početkom sledeće nedelje. Uživajte uz program Happy televizije.